8:27, evo nas ovde ispred, tu smo kod kapije industrije odeće 1. maj ili Aha Mura 1. maj, više ne znam kako da zovemo ovu našu kuću. Vladica Marinković i Ivan Potić su ovde sa nama, Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata i Nezavisnost. Gospodine Marinkoviću, mnogo je radnika ispred, šta ste odlučili danas? Danas krećemo ispred opštine i okruga, tražit ćemo, znači, od nadležne strukture da nam zakažu sastanak u ministarstvu sa gospodinom Sertićem, sa ministrom Sertićem, znači, da vidimo da ako možemo da nađemo rešenje za našu fabriku. Postoje neki rokovi, kako razmišljate s obzirom na to da u ovom trenutku vi da hoćete, ne možete da radite? Upravo tako, znači, nama je račun blokiran, energenata više nemamo. Kažem, pokušat ćemo na sve moguće načine da pronađemo rešenja. Uključit ćemo tu i narodnog poslanika, gospodina Kostića. Tražit ćemo, znači, rešenja. Dok se ne nađe rešenje, mi smo tu, znači, ispred okruga i opštine. Saša, malo pre smo konstatovali da je ovde u suštini potrebno naći pravu istinu. Da, potrebno je naći pravu istinu. Mi smo spremni za to, bit ćemo uporni jer nemamo drugog izlaza. Posao smo izgubili, ne zbog toga što radnici ne žele da rade, već zato što nemamo uslova da radimo. I mi moramo tražiti rešenje van kapije naše firme. Upravo to, vi ste se vratili da radite, ali sada više i to nije moguće. Najavljeni sastanci u Ministarstvu privrede, Sberbanka, Sidbanka, sve to za sada ide veoma sporo. Veoma sporo i za sada još uvek nema rešenja. Čuli smo da su imali neke sastanke, ali informacije oko toga nemamo. Zatražit ćemo za danas ako možemo doći do tih informacija. Vladice, dakle, do kraja ćete ići, koliko sam razumeo? Znači, nećemo odustati, znači, ni jednog trenutka. Ako ovde nema rešenja, mi ćemo krenuti put Beograda. Vi ćete pokušati danas da tražite da se napravi dogovor, da li ćete to oročiti za dan, dva, tri, četiri, s obzirom da se navodno čekaju ti neki sastanci s bankama, stečajni upravnik se u ova dva, tri dana nije oglašavao. Vidite, znači, do srede ne bude li rešenja, mi ćemo, znači, tražiti načina kako da krenemo za Beograd. Vrede.